Hajde da Serenoviću, da je prvo. Ima li mogu da ne više, njegovog sina Denija, i vas pozdrave, jer kumir je spreman za paljike.
što ga vlada trlja. Ne učimo. Vidjeli smo to iza krila i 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 krila. Jedino ćemo navirat tvoju Koridu. Ponesi dozvolu. Uvari petak da vidimo ime tako na lecu. Pozdrav te daj jednom aplauzom, gospodo. Daj sedmu sina malo. Nešto je vidio, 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 neš